Prvo bih čestitao Novom Pazaru na pobedi i obema ekipama na zalaganju na jednom izuzetno teškom terenu za igru. Mislim da je ovaj težak teren više nama smetao, pogotovo posle vođstva domaćina, gde od tog momenta naša želja i htenje da damo gol i njihovo da se sačuva rezultiralo time da su oni uspeli. Ovo nije bila nešto fudbalski kvalitetna utakmica, jer sami uslovi nisu dozvoljavali, ali ne možemo da zamerimo igračima na htenju i želji za pobedom. Mi smo hteli pobedu, domaćin imao je taj jedan sjajan šut koji je presudio utakmicu. Hvala na čestitkama i kolegi Bekvalcu i vama. Upravo tako kao što je kolega Bekvalac rekao, nije bila lepa utakmica. Samo vreme, teški uslovi nisu dozvoljavali, pre svega je dobro što se niko od igrača nije povredio i pored toga što nije bila lepa utakmica za igranje, nije bilo mnogo šansi. Ja mislim da je još Popović ima jednu šansu za nas. I pored toga svega bila je živa i atraktivna, može se reći, utakmica u tom smislu, u smislu borbe i angažovanja i želje za pobedom jedne i druge ekipe. Imali smo i sreće i znanja profesionalnog da sve istrpimo napade protivnika i da na kraju rezultiramo tom pobedom. Pa sigurno da smo zadovoljni svi u klubu, jer mi smo imali nekih problema i oko organizacije i početak je bio zaista onako nekako pesimističan, ali na kraju i ovo je od Radničkog jedna od najuspešnijih polusezona od kako je u Superligi, tako da smo izuzetno zadovoljni sa 24 osvojena boda u prvom delu. Ja kao trener sam zadovoljan, ja pretpostavljam da su i ljudi iz kluba i da su ljudi, navijači iz grada takođe zadovoljni rezultatom. Kada sam došao ovde, bio je jedan cilj da se klub samo konsoliduje i da ekipa zauzme jedno mesto u sredini gde ne bi pretila opasnost od ispadanja. Međutim, sad smo bliži vrhu, jedno 4 ekipe, ja mislim, deli 3., 4., 5. i 6. mesto. S tim možemo da budemo prezadovoljni i tako isto mogu da pohvalim igrače, jer su prikazali jedno 3-4 odlične utakmice u poslednje vreme, tako da mogu samo da ih pohvalim.